Dan, izvinite, možete da me uključate na brzinu, molim vas. Šta je to, kakva je to igra? Pa nije nikakva igra, nego znate mi mladi kako sa momcima. Otkud njoj ključ i lisice? Nisi oslobodio. E, hvala vam, mnogo divni ste. Možda budete sada privedeni zbog toga. Djevojka me vezala i slikala me. Odakle pa vi? Od iz ustanove jedne. Mora da si zaslužio. Dobar dan, izvinite, možete da me otključate na brzinu, molim vas. A šta je to, kakva je to igra? Pa nije nikakva igra, nego znate mi mladi kako sa momcima. Pa poslije se posvađamo i onda i šta nastane znači? Haos. Pa ajde, ništa, šta znači, mislim. Ajde, znate. To je prvi put u životu, vi ste lepe. Da vidite, pa jeste, ali znate kako se to malo da se začini, pa. E, hvala vam, mnogo divni ste, hvala. Dobar dan, gospodine. Devojka u kafenom kaputu sa lisicama na rukama, jeste je pustili? Je vas pitalo da je pustite? Jeste. I jeste pustili? Pustio sam. A zašto? Ovo, u pitanju socijalni eksperiment proveravamo koliko ljudi veruju na tako neku, na prvu loptu. Otkud njoj ključ i lisice? Nikad nije imao ni jedan, što kaže, onaj zatvorenik ili uhapšenik nije imao ključ i lisice u isto vrijeme. A čekajte! Ali dobro, ali šta sad ako je ona recimo savladala policiju i pobegla? Čisto sumnjam da može da se obavlja. Razumete? Dobro. Čisto sumnjam. Ipak i ja neko iskustvo imam i gledam malo u oči. Možda me uključiš, molim te. Ako možda me uključiš, samo molim ti jedan ključ. Pa molim te, tebi ništa ne znači, meni mnogo znači. De. Sve jedno, možeš i tu. E, hvala ti mnogo. Jao, stani. Aha, okej, okay, hvala ti. Izvini, momak. Devojka u kafenom kaputu. Sa lisicama na rukama. Dobro. Jesi vidio? Mislim da je bila neka devojka. Jel tražila? Ovako držala ruke, ne znam sad. Jel tražila da je oslobodiš? Ne. Ne, nisi oslobodio? Ne. Okej, okay, važi, u redu, hvala. Či ja ne znam šta da radim. Izvinite, možete me uključiti samo, molim vas? E, hvala ti mnogo, pa ne, mislim, dečko je haos. Dobar dan, ja se izvinjam, da li vas nije neka devojka zaustavila i tražila da je oslobodite? Zašto ste oslobodili? Samo trenutak. Zato što vam se zamolila. Zamolila, a nije vam bilo ništa sumnjivo u vezi nje? Ne. Samo ono, postavljamo pitanje šta vas navodi da verujete ljudima tako na prvu loptu. A pazi, malo ekstremno, ono, slažem se kao, je, možda me oslobodiš. Jeste, ali rekla je, dečko me zaključao, ja imam sličnu toku dečka, pa onda... Dečko je bio bezobrazan, a ja sam pobegla, molim vas ako možete. Molim vas. Nemo. Pa ništa vama ne znači, a meni znači stvarno ne mogu ovako da hodam. Pa slobodno, evo vam ključ, samo me otključujte, ništa vam... Neću vam ništa. Hoćete vi da me otključate? Hajde, molim vas. Pa samo me otključujte. Pa šta vam fali? Ali ništa... Primio sam, evo, ova trojica jedan. Ko trojica? Kako da ste normalni. Molim vas, pomozite mi. Da vas pitam nešto, je li bila neka devojka da vam traži da je otključite slučajno? Vezana lisica. A ovo jeste otključili? A što? Pa nisam smeo. A niste smeli, znači ono, imate obzir prema ljudima kad nešto? Ja ne znam, ja stvarno nisam ovaj, dobre. Nisam smeo stvarno. Dobro, okej, okay, to je društveni eksperiment, ništa se ne bojite, to je moja koleginica. Dobar dan, gospodine, da vas pitam nešto, treba mi pomoć malo. Ovo, malo mi je glupo, devojka me vezala i slikala me iz kola. Sljedeći put. Mora da si zaslužio to. Ja se izvinjam, treba mi pomoć. Devojka, ja smo se malo zaigrali, pa sam ostao zaključan. Pa ako biste... A što? A molim vas, pa... A zezam, evo. Izvini, devojka, ja smo se malo zaigrali, ja bi mogao da me pustiš. A gdje ti devojka? Pa brisnula je, šta misliš? Ko će bude zvezda YouTube-a i taj fazon? E, hvala ti puno. Ćao. Zdravo, da li si video dole u crnoj jakni i sivoj kapi dečka? Da. Jesi li ga oslobodio? Jesi. Zbog čega? Pa nemam pojma, rekao mi da mu treba pomoć da se zaigrao s devojkom i ja sam... Pa ne, nije se zaigrao sa devojkom, pobegao je. Odakle pobegao? Od iz ustanove jedne. A zašto sam ovaj mikrofon daj, nemojte me ono... Smeši se kameri. Učestvujem u socijalnom eksperimentu. Da li znaš da je to zaista kažnjivo? Mogu da bude stvarno prestupnik kada si ga oslobodio? Delo, pa kako je mogu rukavice staviti ako je pobegao iz ustanove? Ne znam. Nije delovo tako. A razmišljao si ipak?
Da. Dobro. Vidio sam da je pred mene startuo neko dvoje, pa... Molim vas, mislim, stojim ovde pola sata. Evo, tu, ovako. Dajte nekog muškarca koji to više... Ma nije to ništa, nisu to prave lisice, nije to ništa teško. Mislim da ste pogrešno... tako. Da li ste videli u crnoj jakni i sivoj kapi mladića dole? Jeste, ja otključavala mu lisice. Zašto ste mu otključili lisice? To niste smeli da odradite. Zašto? Pa zato što je on pobegao. Gde je sada? Vi ste ga pustili? Jeste. Što ćemo sada radimo? Pa to niste smeli nikako da uradite. Pa on kaže, on i devojka si... Ma kakva devojka, pa on je pobegao iz ustanove. I što sad? To je sad ovog momenta, evo tu. Koliko je? To niste smeli, gospođe, da uradite. Možete budete sada privedeni zbog toga. Ne znam, kaže. Ne smešite se. Veli, igrao li se devojka? Pa laže! Ja rekao, znam da mlađarija svašta voli. Svašta radi, svašta voli. Jes. Hvala vam. I pobednik ove naše male igrarije je... Tića! Nemoj, molim te, Tića je pobednik. Dakle, ženama se više veruje. Ja, pazi, ti si ladno mogla ono da opljaškaš Narodnu banku, digneš pola Beograda u vazduh, brate, i bi opet bili u sezoni. A može, može. I ta prva ideja mi se dopada. Možda me odključaš, molim te, ja imam neka posla, ne dovaš. Neću, ajmo.